Ćao svima, ovo je 5. epizoda Clash of Clans, nemoj njavi se. Ide napad, kog sad napadaš u klan var? Jo, pa ubit će te Đuričin. Aha, sam ja rekao ima minionsi i ove. Puštaj na minionsi i na to. I tako sam vidio da se zovu. Mrtav. Kako je jak. Ja kažem mrtav sam. Ću da sađeš kad umre stvar. Mrtav sam. Majko. Šta? Taj 40 koji. A to su mu donirali, to su njemu donirali, pa kad ga neko napadne idemo da ga brani. Pa da. Ovo je to. 5%. Kako taj jedan minion si jak. Treba sam sačekati, on je na petak. Pa šta bi ti uradio ništa, ne bi mogao da uništi. Za koliko se pravi? E sad, Igor Adama hoće da ga pozdravim u klipu, uđi, pokaži friends. Nađi ga. Da mu pokažemo selo. Malo duže da vidi dole, on je dole. Eto ga, Dragon. To, da, vidiš da mu je kuća on. Da, to mu je selo. I evo ga, ček sad malo da mu vidi selo, ono ima vizarde. Dobro mu je selo, samo nije baš nešto veliko. Ograde level 6. Ljubičaste ove level 5. Srbija X. Eto, vidjeli ste njegovu selu. Pozdrav Igore za tebi u klipu. E sad, probaj Archer da nadogradiš. O? 180.000. Ja imam 330. 1000. Pas. Znam. Zato ja imam 85 jedan. Ja imam jedan. Ruši drva i ono. Dobit ćeš još gema. Nemam, gledaj. Pa trunk možeš. Koliko? Nemam pojma, malo nešto. 1000. Ma, si. Ja. Neću imati da pravimo. Mani. Kupio je eliksir. Kupimo. Što? Za gemove? Pa tačno, zapinje. Nemaš, više imaš 12. Ba ljudi pa kupi. Ja da sam 2 mjesta ja bi kupio pa da sam pun. Koliko, di? U shop 3, sir. Gold 41 gem 24.000, nisi valjda lud. Ne možeš manje da uzmeš. Može i god. Razmišljaš se, a? Ma, nisam ovo razumio šta ti. 350.000 gold za 41 gem. Ja mislim da sam toliko vidio da košta. Srušio trunk. Jesi, ostalo još drvo. Ne, možeš i ovako. 10.000. 10.000? Da. Da pustim? Šta? Pa boostaj. Pa mi jedem na 6 sekunda građu. Pa nadograđuj ti. To ja mislim da nemaš ništa više. Zašto ti se radi ono u laboratoriju, oni na pici. Brav možda napraviš još jedan, ja mislim. Klikni brav na to. Nemaš, a i nemaš pa. Gle ko je level 6. To uđi na top. Vidiš ko je level 6. Ja mislim da je to. Uđi level 6. Nije. I posle tog je zlatna mini level 6, ali možeš da ne dogradiš Stone Hall level 6. Da bi ti bio top level 6 i on bude zlatan, znaš ono? Je to. Ja se kad nećemo pošto. Uđi tu, možda nema nikog. Pa da, gledaj, nikom nisu poslali. Uđi taj, da vidimo koji ti je prvi. Nisam ni vidio. Nemoj ni jedan to što ti nemaš. Što ti imaš. Gledaj šta ima. Zmaj jedan. Majko moja mi. Ko je moj X-Bow level? Jel ga vidiš? Gdje je to? Ne vidim. Aha. Level 3. A Tesla, ono, kao zgrade, pored Town Halla. O? To. Window Tesla, level 7. Hidden Tesla. Skupi zlato. Eliksir. Kad iđeš da se boriš?
da bude full. Koliko imaš? Koliko imaš ratnika? Još Fali 15. tih 15. Sjećaš kad smo mi bili početnici, pa kad smo brojali tako, pa kad nam beže, pa smo mi brojali. Mi smo brojali. Koliko ih imamo, nismo znali da to može da se vidi. A sad znamo, pa smo probali. Tako? Probali sigurno. Korovu. Bude ću da navislim do večera. No, meni otišao sad. No. Pa da. Kupi zlato. Kažite šta mislite o selu u komentari. Da, pokaži moje selo da vidim. Ja, meni je drugi raspored. Gde sam ja? Eto me. Sad stane malo da objasnim neke stvari. Eto ga. To mi je selo. I šta tu imaš da objašnjam? Ne znam. Stani tada. Ej, stani! Vidiš, uđi u to. To je level 5, a vidi pored je taj. Ja mislim da je taj level 6. E, kad njega nadogradim, level 7 ti je zlato. Mortarno nagrađaš. Aha. On je, ja mislim, još nešto mu se doda i bude jači. Eto, vidjeli ste moje selo. Gledaj za koliko ti se pravi napitak. Znam još. Znaš. Znaš da može se menja ime? Znam kako. Uđi tamo. Klikni X i uđi u opcije. To gdje ti taj uzvičnik. Klikni settings. Settings. Change name. Eno ga. Enter new name. Ali treba you can only change your name once. Šta to znači? Ti moraš da menjaš ime. Ne može. Probao sam ja. Probaj. A ja mislim da ne mogu. Kako? Pa ne znam. Ne. Da. Uđi veliko slovo. Fire. You? Fire. Dragon. Šta znači? Vatreni zmaj. Ne može. You can... Ne znam zašto. Ja. Šta je? Fulus. Buri. Fali ti još 4 zvezde. Samo kad bi to mogli da se zaradi. Napadaj ga. Pobedit ćeš ga. Pobedit ćeš ga, znam. Što ti se daje? Znaš zašto ti daju te jake? Zašto imaš napitak? Ne znam baš, napadaj. Nećeš da rizikuješ. Eno mu Town Hall, gledamo. Da li smeš? Ubi. Ubi, zakolji. Jedan sam. Tup. I pusti na... Tu gde su ti topovi i to. Dum, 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 dum. Ova sam. 8 minuta Evo mi snimamo. pomoglo taj napitak. Čak sam malo da namestim ovaj stalak. Tako, baterija mi je ostalo 15%. Dobro, koliko snimamo? 8 minuta. Sad još ovu jednu borbu da uradi. U stvari, ajde još dve, može još dve. Vidit ću. Ne znam da li će mi crći baterije, sad je već 9 minuta snimam. Hajde još ovu jednu ćemo pa da pokažemo još jednom Igorovo selo. Šta 3 puta pokazuje? 2 puta. Gotovo, Gotovo. pobedio si. A tako sam dobio malo efeksi. Imaš 8. Eno, vratilo ti se ono, ko što se meni vratilo. I sad uzmeš... Šta? Level... Pa, nismo... No, sad smo 3. Ja, da uđi kod mene da vidim koji sam. A bronza leguje 3. Bronza, Da, pa to smo svi. to je silver. Dobro, silver. Što njih stavljaš? Zolot. Meni su ovi. Barbar je level 3. A stavit ću ja. Treba tu laboratoriju da vidim. I
pokažeš jedno dva sela. I to bi bilo to. Pozdrav.